Vesti dana. U okviru 29. kola superligaškog takmičenja fudbalski klub Kolubara u petak 1. aprila dočekuje ekipu Mladosti iz Lučana. Tim povodom održane konferencije za medije u prostorijama Zeleno-crnih. Šef stručnog štaba i trener Kolubare Dejan Đurđević je u izjavi za medije rekao da u Lazarevac dolazi najiskusnija ekipa u ligi i da nakon jedne dobijene i jedne izgubljene utakmice protiv ovog kluba, Kolubara ulazi sigurno u predstojeći meč. Znamo s kim se sastajemo. Rekli ste u najavi jednu utakmicu smo pobedili, jednu smo izgubili, ali kada saberemo obe, nismo bili loši. Mogu da kažem čak i to što smo izgubili, onako dosta nesretno, u zadnjih tri minuta smo primili ta dva gola, ali što se tiče same igre, nismo bili loši. To je ad acta završeno, mi smo otišli daleko, na ovoj pauzi pokušali malo da se oporavimo, ima dosta igrača koji su bili povređeni i sad imamo dosta personalnih problema, evo danas na treningu, tako da je, što se sastava tiče, sve neizvesno, ali ono što je dobro, svi su spremni kao zapete puške i konkurišu. Ono što je meni malo čudno, to je da se ova utakmica glorifikuje negde u nekom smislu, da ona nešto određuje. Ja sam rekao na početku i stano ponavljam i upozoravam, mi smo još uvek u borbi za opstanak, znači, naš prioritetan cilj je to i dok to ne ostvarimo, mi nemamo pravo na nikakve druge ciljeve. Naravno da želimo da pobedimo, naravno da ćemo sve uraditi, ali moramo da budemo svesni da ova utakmica nije pitanje play-offa, nego je pitanje opstanka. Verovatno negde sa dobrim rezultatom, sa pobedom, mi smo neke svoje brige, neću kažem 100%, ali u nekom velikom procentu što se samog opstanka tiče, prebrinuli, ali mi do kraja imamo 9 utakmica, to je 27 bodova. Pogledajte samo šta se dešava u našoj ligi. Jedna velika Vojvodina izgubi 5 utakmica za redom, ili Proleter koji je napravio sjajnu seriju, sad uđe u problem. Znači, ovde je sve moguće i treba da budemo jako oprezni da bi ovu poslednju četvrtinu prvenstva priveli kraju. Znate, to vam je kao u košarci kad igrate dobro 3 četvrtine, a slabo odigrate četvrte, pa ne daj Bože, izgubite, jel? Onda niko to ne deli na četvrtine, nego se gleda krajnji rezultat. Ja pokušavam od prvog trenutka da kažem da je ovde račun se podlači na kraju, a najvažnija utakmica je sutrašnja, zato što je prva sledeća, protiv Lučana. Motivisani smo, sve ćemo uraditi, bit će jako teško, iskusni su, dobri igrači, specifičan stil igre, sve znamo. Znači, na nama je sad samo sutra da izađemo i da se potrošimo jako preko svojih mogućnosti da bi ostvarili dobar rezultat i ja ne sumnjam u to. Mi smo iskreno motivisani, koliko su oni motivisani, mi smo još više motivisani za tu utakmicu, koliko je njima bitna, nama još više, još bitnija. I iskreno se spremamo i na treningu i ovako taktički sve pričamo, spremamo utakmicu da pobedimo. Pozivam publiku da dođe u što većem broju da pobedimo tu utakmicu. Fudbalski klub Kolubara se trenutno nalazi na 10. mestu tabele 16 klubova sa ukupno 33 boda iz 28 odigranih utakmica, dok se Mladost iz Lučana nalazi na 11. mestu sa 32 boda.